Obojica naših gostiju iz krajeva gdje je ribolov jako popularan, ne znam kako vam inače ide. Ako nisu šarani, bajkoši, onda... Fiš volite, jel? To je to. Uf. Ivane, ti? Pa slabo, više sam za morsku ribu. Više za morsku ribu. Osim smuđa. Osim smuđa. Smuđa jedino kraj. Smuđa, da. Uglavnom, molim vas svaki nek si uzme svoj štab za pecanje. Znači, crveni tim je Zlatko, a Ivan je zeleni tim. Ja ću dati znak, pokušajte uloviti što više ribica u 45 sekundi. A čekaj, kojih? Koje god ulovite, dobro je. Dobro. Neć, vidit ćeš da nije baš toliko jednostavno da bi sad išli na koju boju. Dobro, idemo, okay? Ajde. Može, krećemo na 3, 2, 1, sad. Za sad niko nema prednost. O, Zlatko je ulovio prvog šarana. Čuj, znaš što, ulaziš u moju vodu. Čekaj. Evo. Opa, ide drugi. Ivane. Petko, gdje si našao ovu igru? A ovo je dobro. Šta zjemaš bez veze? Evo, imamo 2-2. Joj. Tako. Tri. I zadnjih 5 sekundi. Vrijeme stop. Mislim da je apsolutno jasno. Svaka čast. Jesi ribolovac. To je zato što je slatkovodna riba u pitanju, jel? Morska, bilo bi mreža ili... Da, je morska. Nego čačam je bio. Genetika je u pitanju, jel? Pa da. Evo, dobili smo ribiće u ovom našem izazovu. Ivan Martić, Ivica je bio s nama. Hvala lijepo na pozivu.